Dobar dan. Profesor dr. Nada Kostić, jedna od najučestalijih konferencija za štampu, zato što sam samostalna poslanica, kao što znate, i ne imam pravo na skupštinsko pitanje, samim tim smanjene su mi mogućnosti da govorim u skupštini, odnosno u skupštinskoj sali. Ja sam juče govorila o ovim zakonima koji su sada trenutno na dnevnom redu i samo bih dodala da već za jedan dan vidim da javno mnjenje reaguje na onaj 23. član koji se odnosi na transplantaciju organa i da zapravo većina naroda, velika većina, sigurno 90% naroda, reaguje u smislu da apsolutno ne prihvata ovu ponudu da bez ikakve davanja saglasnosti o zaveštanju organa za života i donorske kartice, kao što je do sada bilo, ne želi nikakve druge manipulacije vezane za to kada se nešto desi, kada već osoba mrtva, ko će dati dozvolu ili neće dati dozvolu. Tako da mislim da ukoliko ovaj zakon ovako, bez ove promene donesete, imaćete narod i javno mnjenje koje apsolutno to ne podržava. Ja kao doktor takođe to ne podržavam, jer to su direktno otvorena vrata manipulacijama, otvorena vrata eventualnoj prodaji tih organa, bilo kakvim radnjama nezakonskim i nedozvoljenim vezanim za to. Mi zapravo ovde još uvek ne radimo tako veliki broj transplantacija, znači još će proteći neko vreme kada će nam biti potreban veći broj tih organa. Ja znam da je to u cilju većeg broja organa, manjeg i kraćeg čekanja i tako dalje, i to podržavam kao lekar, ali mislim da u ovom trenutku, ako oni, a vidim da ima i drugih mišljenja, smatraju da će zaveštati svoje organe, zašto onda oni to ne urade, ne potpišu za života i ne dobiju donorsku karticu. I organa će biti dovoljno. Naravno, ograđujem se što se tiče dece i onih mentalno nesposobnih, u njihovo ime moraju odlučivati pre svega njihovi roditelji, a onda ako su nesposobni, oni staraoci koji brinu o njima. To se već podrazumeva. Tako da hoću da kažem da jednostavno mislim da moj stav, vidim, nije usamljeni stav, nije stav neke male većine poslanika ovde u Skupštini, već je stav kada je u pitanju narod, kada je u pitanju ono zbog čega smo mi ovde zapravo, je upravo taj stav potvrđen od većine naroda. Naš narod moramo uzeti u obzir. Ja razumem da svi ovi zakoni koji se pišu idu prema evropskim standardima. Oni se, rekao i sam ministar, slažem se s njim, na neki način prepisuju. To su prepisani evropski zakoni. U redu, ali oni ne smeju da se bukvalno prepisuju, jer mi smo zemlja u tranziciji. Mi smo siromašna zemlja, mi smo najsiromašnija zemlja u Evropi. Mi se apsolutno ne možemo poistovetiti u potpunosti sa svim ostalim zakonima evropskim. Tek kad mi budemo živeli evropski, na sve druge moguće načine, možemo reći da takav, baš takav zakon smemo da donesemo, a da nam savest bude mirna. Znači, mi za sada moramo uvažavati mišljenje i stav naroda. Što se tiče ostala dva zakona, o kojima juče nisam stigla ništa da kažem, a to je prvi zakon koji se odnosi na psihoaktivne supstance, mogu da pohvalim i da kažem da je jako dobro da je donet jedan ovakav zakon koji će malo više voditi računa o narkomaniji koja je, nemam reči, u porastu, u velikom porastu, daleko veće možda nego što to ovi statistički podaci koji se iznose pokazuju. Mislim da je strašno da zapravo mnogi to probaju i da ne znaju da probaju, da to nesvesno rade, da se jednostavno u tim noćnim klubovima, na splavovima i na takvim mestima gde vrvi od narkodilera, od jedne, druge, treće ili pete bande, koje se međusobno čak i obračunavaju, ubijaju, kako znamo i čujemo, i to je prosto istina, nema šta. Jednostavno mislim da Ministarstvo policije bi moralo da bude prvo to koje će da reaguje i da zapravo napravi, da spreči, da bude preventiva, da se uopšte proba droga prvi put u životu. Jer kad vam neko ubaci drogu, ta deca ni ne znaju, te devojke ni ne znaju. Pa jedan put, dva put, tri put, četiri puta, šta? Posle toga nastaje navika i gotovo je.
Kada mi dođemo do ovog zdravstvenog pitanja, do Ministarstva zdravlja, Ministarstvo zdravlja treba da vrši edukaciju, naravno, mladih, kako da se zaštite, da im neko to ne podmetne, da to ne probaju, da to ne uzmu, da im se ukaže na sve posledice, dokle to dovodi, koliko ima vrlo mali broj onih koji su uspeli da se izleče. Mogu vam reći, vrlo mali broj uspe da se izleči, koliko ima tih teorija i načina i kod nas i u drugim zemljama, Rusiji i tako dalje, doktora koji to leče i uspevaju, znači tretmana, različitih tretmana, oni nisu svi isti. Mi imamo samo jedan, onaj stacionar gore na Dedinju, koji se bavi time, znači našoj zemlji je potrebno još i stacionara i dnevnih bolnica kasnije za lečenje tih bolesnika, ali kažem, kada se jedanput krene u to, mnogo je teško izvući se iz toga. Zato je preventiva tu najvažnija. Zdravstvo kao takvo ima zadatak da učestvuju u toj preventivi tako što će objasniti, održavati seminare, govoriti na okruglim stolovima, na medijima i tako dalje, stručnjaci koji se time bave, koji će upozoriti šta sve to i kakve posledice donosi, i tu je glavna uloga toga. Što se tiče one drugog dela priče, skladištenja i tako dalje, hvatanja narkodilera, obračuna, sankcionisanja, mogu samo da kažem i Ministarstvo pravde da se sankcije za ove osobe povećaju. Znači da se to mnogo drastičnije sankcioniše nego što se sankcionisalo do sada, da policija ne bude korumpirana pa da to pušta, da se znači vrši jedna kontrola, pojačana kontrola i policije i pravde i svih ovih resora koji zapravo su vezani za to. Prosvete, škole, deca, vi znate da se već mala deca drogiraju. Znači, mi moramo zatvoriti te noćne klubove koji rade do 6 sati ujutru, da se to širi. Mi moramo tu imati policijske snage koje će to, nekorumpirane policijske snage koje će tome voditi računa, i tek onda možemo očekivati neki boljitak u našoj zemlji. Pojavile su se nove psihoaktivne supstance koje imaju fatalni ishod, koji u jednoj tableti mogu da ubiju čoveka. Znači, kontrola sastava u laboratorijama koja se navodi u zakonu apsolutno je važna i sve se mora kontrolisati, ne sme da se ne zna i da se tek kasnije otkrije da je neka nova psihosupstanca tog tipa ušla u promet i da se ona uzima, dobija jeftino, i zato što je jeftino uzima više nego neke druge i ima fatalne ishode. Takođe, zdravstvene ustanove sve moraju imati te intenzivne nege, gde se može pružiti ta pomoć reanimacije i detoksikacije. I jednostavno, u tom smislu, resor zdravstva treba više da se angažuje. Znači, u edukaciji, u tome. A što se tiče ovih glavnih problema i preventive, tu su i prosvete, i Ministarstvo policije, i Ministarstvo pravde, i sva druga mnogobrojna ministarstva koja će da doprinesu. Što se tiče zakona o nuklearnoj energiji, koji smo potpisali sporazuma, koji je SFRJ Jugoslavija još potpisala, a sada naša Srbija, naravno da se slažem s tim, da je to dobro, to je više tih potpisanih sporazuma, iz godine u godinu potpisuju se novi sporazumi, da se naravno ne koristi nikako nuklearni materijal u svrhe naoružanja. Znači, mi nismo inače zemlja koja je naoružana, mi nemamo tako jaku vojsku, mi smo čak smanjivali naše naoružanje koje smo imali, tako da ne očekujem da će nuklearni materijal da se koristi, ali za svaki slučaj neka to stoji. Što se tiče nuklearnog otpada koji imamo, ja bih rekla samo jednu reč. Bila je skoro rasprava vezana za osiromašeni uranijum i za značaj osiromašenog uranijuma na porast malignih bolesti kod nas. U tu grupu i u tu komisiju, žalim, nisu uključeni epidemiolozi. Mi zapravo nemamo epidemiološke podatke prave koliko je malignitet u porastu od 99. godine, kada smo imali sve ono što smo imali i kada je korišćen taj osiromašeni uranijum. Znači, u ovom trenutku imamo ljude za i protiv. Ne možemo reći, oni moraju razlučiti na kraju imali posledica, nemali posledica. To stručnjaci koji se time bave uz
ponavljam, epidemiologe koji se moraju naći u toj komisiji. Kada se zaključi da li utiče ili ne utiče, onda ćemo znati koliko zaista ovaj skladišteni osiromašeni uranijum ovde na domak Beograda u Vinči može da utiče na Beograđane negativno i da poveća malignitet. To je veoma značajno, jer taj nuklearni materijal koji je tu blizu, nažalost, mislim da ne bi smeo da bude tu i koji treba da se na neki način otkloni. Moram da pomenem ime Gorana Vesića, znači sadašnjeg potpredsednika Beogradske vlade, ne Beogradske vlade, nego Beogradske, kako da kažem, vlasti, da zapravo mi već 6 godina, oni raspisuju nekakve tendere za javne nabavke i 6 godina nisu u stanju da odaberu ko će da to pitanje reši. E pa izvinite, ako tu nije neka provizija u pitanju i opet nekakvi elementi korupcije, onda ne znam šta da kažem. Do sada je to sve moglo da se očisti, uradi, odstrani, prebaci na neko drugo mesto, uskladišti na neko mesto, da neće biti ovaj milionski, dvomilionski i više grad da truje narod. Znači, o tome treba malo više pričati, ta pitanja treba rešavati i ta pitanja se mogu vrlo brzo rešiti. Samo dobra volja da se manje misli na novac, a da se više misli na ljude, ljudski život i ljudsko zdravlje. I to je otprilike 4. zakon. 5. zakon koji smo imali, što sam ja protiv, da se zakoni izbora vezuju za ove druge neke zakone, opet smo vezali. I zato mislim, danas je izašlo, danas u jedan moj tekst, da smatram da je zaista ovaj rad u parlamentu obesmišljen sa mnogo argumenata koje sam iznala u tom tekstu. Zapravo, izbor sudija, verovatno su to ljudi i dobre sudije, i valjane, i stručne, i tako dalje. Ja u to ne ulazim. Ovaj put dobili smo i biografije, naravno, pohvaljujem. Ali ni ta biografija nije dovoljna. Ono što je nama u ovoj zemlji, kako vidimo, a vidimo i narod to sve vidi i raspoznaje, važno, nama je važno da te sudije budu svoje, misle svojom glavom i odlučuju onako po svojoj savesti. Znači, ako oni budu najstručniji, a budu slušali nekog drugog, a ne odlučivali po svojoj savesti, onda mi nikad nećemo imati zdravo, nezavisno sudstvo. Znači, to je prvi problem koji treba rešiti. A onda pitanje da će Pera Petrović ili Mika Mitrović da budu sudije. Znači, to je po meni ključna stvar koju mi moramo da rešavamo i o kojoj moramo da vodimo računa. Mi smo došli u situaciju da je narodu sve jasno. Narod više i kad ima razloga da ide na sud, ne ide na sud. Ne ide na sud, jer kadija te tuži, kadija ti sudi. Šta je to? To jednostavno znači da će samo na kraju da plati sudske troškove, a već para za egzistenciju i život nema. Takođe bih vas obavestila da sam ja kao, da kažem, relativno novija poslanica pokrenula sada i razgovarala već sa ostalim poslanicima da i oni potpišu, da nas bude što više, nešto što je, vidim, pokretano i ranije, da se ovaj zakon o utvrđivanju iznosa penzija ukine i to ja sam dodala odmah. Znači, ne u 2019. godini, nego odmah, i sprovešću to u delo, a potom ću taj potpis i tu inicijativu koja je upućena predsednici Skupštine od naše strane narodnih poslanika predati sindikatima i udruženjima penzionera da oni dalje šire građanima, da i građani mogu da potpišu ovu peticiju. Svi koji su zainteresovani, ja mislim da su svi penzioneri ugroženi. Bitno je da se prestanak tog zakona i oduzimanje od penzija odnosi na sve, da se ne izmišljaju neke nove tople vode i novi proporcionalno oduzimanja, smanjivanja i dodavanja, nego jednostavno da dobijemo iznos koji piše u našim rešenjima. A ta rešenja i obračun na osnovu koga smo dobili rešenje je menjan 2010. i 2014. Znači, i to da se vrati na period pre 2010. i 2014. godine. To je takođe preduzeto. Dalje, o čemu bih govorila? Govorila bih o nekim stvarima koje su isto veoma važne, a to su pitanje o kojima narod govori, to je pitanje migranata, to smo imali danas i kao jedno skupštinsko pitanje, koliko je opasno
i koliko ovu zemlju te neke dozvole i sve ostalo vodi u, kako da kažem, vodi unazad. Takođe, veoma važno pitanje je pitanje Kosova. Vi ste čuli sada ovaj briselski razgovor i sporazum, jako sporo ide, tu sporazuma definitivno nema, ali bih samo pomenula jedan slučaj koji je mene jako dirnuo, to je slučaj jedne crkvice koja je potpuno urušena, koja je potpuno srušena, a to je čuvena crkva u kojoj se pričestio, knez Lazar pre kosovske bitke. Znači, neke naše srpske svetinje na Kosovu moramo, neko u vlasti mora da obavesti UNICEF, znači mora da obavesti organe, institucije koje su zadužene za to, da nešto urade, da to restauriraju i da se ostale svetinje sačuvaju. Jer bojim se da kao ta crkvica proći će i svi ostali kako se stvari sa Kosovom odvijaju. Znači, moraju se predstavnici naši vezani za Kosovo, iako su ga priznali, iako je faktički ono nezavisno, meni je to savršeno jasno kao i drugima, moraju spasti bar šta se spasti može. To je što se tiče Kosova. Referendum, to sam rekla juče, nema nikakvog smisla u ovoj situaciji, ali ipak drugi odlučuju, a ne odlučujemo mi, imali referendum, nemali, samo će se potrošiti silne pare. Takođe bih rekla da jako mnogo novaca koji dobijamo iz inostranstva, a koji dobijamo, koji imamo i mi iz budžeta i tako dalje, ide na potpuno pogrešne projekte, a da bi moglo da ide, evo, jednostavno, ne vidim zašto ljudima ne isplaćuju penzije. Ako će oni utvrđivati penzije, pa sutra mogu da kažu nema više penzije, gotovo. U redu, reforma neka ide, možda je neće biti, ali to može da važi samo za one koji su se sutra zaposlili. To ne može da važi za sve nas ostale koji smo toliko novca od naših plata odvojili, zbog čega su naše plata uvek bile male. Ne može. Takođe, restitucija ne može da stane. Neko je namerno zaustavio 3 godine, svi koji nisu dobili, dobili su, ostali neće nikad dobiti. E, to ne može. To je sve protivustavno, to je sve protivzakonito, to sve može da ide na Strasbur. Ako ide na Strasbur, verujte, skupo će koštati ovu državu. Prema tome, molim vas da se malo zainteresuju naše vlasti i naše institucije, da se restitucija dovede i izvede do kraja. Verujte, da što pre dođe na dnevni red Skupštine, ja kao poslanik se zalažem za to, rasprava o ovom pitanju, samo izmena 3 člana zakona, ne mora novi zakon. Izmena 3 člana zakona su dovoljna da imamo ispravan zakon, jednostavan, primenjiv i naravno da država kaže nema pare i neće se složiti. Ne može država da uzima naša prava zato što pare ne daje za to, nego daje za nešto drugo. Država ima para. Jer da nema, ne bismo svaki dan slušali tolike hvale i pohvale šta smo sve uradili, kome smo poklonili, neizbežnom Dodiku ili nekom drugom. Molim vas, pa mislim, sve je toliko providno i jasno da o tome ne treba pričati. Ali ja držim ove konferencije jer sam čovek koji želim da podsetim narod, makar onaj mali broj koji će preko društvenih mreža moći da me čuje i da vidi. Imamo toliko problema i kad te probleme rešimo, onda možemo ići dalje i naravno uzimati ove sve zakone iz Evrope, kažem ne bukvalno, nego ih upodobiti sa našom situacijom u zemlji Srbiji. Nama je ipak važno da ostanemo i opstanemo živi i zdravi, da rađamo decu. Vidite da se porodica potpuno urušava. Svi podaci pokazuju koliko ima razvoda i svega, mi više porodicu nemamo. Znači, nastavimo li ovakvu politiku da vodimo, neće biti ni porodica, samim tim ni nataliteta. Znači, mi smo morali, sve ostalo srozali. Sistem vrednosti smo srozali. Mi pričamo o platnim razredima i određivanju visini plata. Pa ne možete vi, platni razredi su se opet pokazali kao neodrživi. Vi jednostavno morate koeficijentima meriti profesiju, znanje, stručnost, iskustvo, minuli rad i sve ostalo i na osnovu toga izgraditi vrednost plate za svakog pojedinca. Pogledajte kako je to u Evropi i primenite.
I kad se budemo makar približili toj Evropi i dobijali plate i penzije kako zaslužujemo i sredili zdravstvo, prosvetu, nezavisno sudstvo i ostalo, naravno kriminal, nasilje, sve što je u porastu, pa nama se čovek ubio ne samo zbog neplaćene struje, ne zbog situacije koje je sagledao da ne može da preživi i izdržava svoju porodicu. Pa nek nam neko da podatak koliko imamo samo ubistava u poslednjih 6 godina više nego što smo imali pre. Pa to vam je dovoljan parametar da na osnovu njega zaključite da u ovoj zemlji sve ide naopačke. Ja ne bih više dužila, znam da imam ograničeno vreme, ali hvala vam u svakom slučaju da to neko čuje i vidi.